E sad, ubacivanje novog alata u AlphaCam. Znači, machine define tool, define tool, engleski. I sad, imamo različite tipove alata. Ravan, bullnose, loptasto glodalo, alat za bušenje, alat za navoj, testera i neki definisanog svog oblika iz AutoCAD-u uvezeš oblik i definisaš. Ove tri prve stvari su iste. Znači, broj alata. To je onaj tvoj broj alata iz tvoje tabele. Znači, idemo alat na, recimo, na mestu 19. Offset ništa ne znači, ja tu kucam 19 isto, ali ništa ne znači. Ne nosi se mašinu. Length, dužina. Možemo za svaki da pišemo 100, jer smo rekli nije važno, meri se od gornje površine, tako da ga staviš i 100 metara niz. Prečnik, važno. Izmeri i kaži. 16, recimo. Ovde je road, crta ga. Maksimalna dubina do koje može da reže. Ako staviš 0, može celom dužinom. Vidiš po plave. Ali ja ću reći da može da reže, recimo, 60. Uvek. I kad ga nacrtaš, on ovde promeni boju. Dokle reže. Preko toga javit će ti greško. Znači, nema. Sad, ostale stvari, pošto se nešto toga nosi na mašinu i to je da ne bi kucao ručno, kažemo da je brzine su fiksne, ove, ali ti možeš posle da ih smanjuješ. Ali kad uneseš taj alat, on ti kaže test. Znači, vrti se recimo na 15.000, brzina radnog hoda 1200, brzina spuštanja 300. Znači, on je ovde zadat, ali ti možeš da menjaš posle. Možeš, ali ovo je neke inicijalne vrednosti, da kaže za taj alat. I to ne diraš. Smer okretanja. Možeš da mu naznačiš, ali to se ne nosi u mašini, on ti tamo kreće kod ti u jednom smeru. Znači, ostalo ništa ne diraš. Ok. I obično ćemo ga nazvati, recimo, ravno pi 16, ali sad ćemo nazovemo, recimo, proba. Zato što treba da obrišemo to. Sejvujemo. To je to. Znači, tim smo izabrali alat. Isto je i za ovaj tip alata, isto je i za ovaj tip alata, ove za sad nećemo, ovde traži AutoCAD izgled alata, dobro je simulaciji, ali simulaciju lepo prikaže, ali možda pravi neke manje probleme, ne zbog toga, što ja ne znam to baš lepo objasnim. I to je to.